Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Otkako je otišla iz popularne serije Mane Cila Turkoglu, počela je da kači malo slobodnije fotografije. Da li pre nije smela da kači fotografije ove prirode s obzirom da je bila pod palicom, karam ili japim, a mi dobro znamo koliko su oni, žargonski rečeno, zadrti i da ne daju baš da se ovakve slike dele u javnost. Cila Turkoglu ovoga puta šokirala je pozitivno milionski auditorijum kada je objavila fotografiju na društvenoj mreži. Ova fotografija dobila je ogroman broj lajkova i komentari su i više nego pohvalni. Što na račun njenog izgleda, što na račun toga da je napustila seriju Emanet baš u najboljem mogućem trenutku i da Halil Ibrahim Džejhan nije za nju, već neko dosta bolji i dosta mlači. Da li će Sila da posluša savete svojih fanova, to ćemo naravno da ispratimo, a fotografija, moramo priznati, zaista je i više nego predivna.